Gospodo, okupili smo se danas, ovaj vanredni sastanak, zato što nam dolazi gospodin ministar. On je ministar telekomunikacija, Ivan Kokoška. Mislim da je to velika čast za našu poštu. Naravno. I očekujem da će posle da prođe u najboljem redu. Za početak ja ću da ga provedem kroz celu poštu, da vidim kako to izgleda i to. Da. Pa onda kasnije će biti jedan sastanak s njim. Potrudit ćemo se da to prođe što bolje. Dobro. Kako je napredovano za zonu takmičenja što ima? Za sad je sve odlično. Svaki dan sve bolje i bolje. Trudimo se, imamo sve bolje i bolje rezultate. Super. Evo. Ništa, to je to, slobodni ste. U redu onda. Ispričajte mi šta se desilo. Prijavili ste napad i krađu. Da, prijavio sam. Evo ovako. Ja sam delio poštu i skrenuo sam nekom ulicom ovako. Znači ovako. Dobro, i? I išao sam pored neke šumice. I vozim ja biciklu lepo, onako, sporski. Da, i šta se desilo? I izlete neke dve budale, imali su maske, ne znam ja. I, kako se zove, imali palice, gurnu mene s bicikle, ja padnem, dignem noge u vis, počnem se derem, u pomoć, u pomoć, nema nikog. Oni mene izubijaju, ko konja. I, može malo kamera tamo, gospodine. Izvinite. Samo vi nastavite. I ovako. Ne obazirajte se na njegu. I, dok sam stao. Srušili su vas s bicikla. Da. I počeli oni mene da udaraju s onim palicama. Opalili me preko... Ovde, preko dupeta, jezda boli. Ne mogu, sedim na levi guz. Dobro, rekli ste da vam je ukradeno nešto. Da, torba sa papirima i... Da li je bilo nešto osim računa? Su bile neke paketi, penziju ili tako nešto? Jeste, penzije su bile. U vrednosti od koliko? To ne mogu da vam kažem. A morate da mi kažete, sve što znate nam je potrebno. Da bismo pronašli... 20.000 evra. 20.000 evra? Da. To je verovatno bila strana penzija, naše penzije nisu tolike. Da, strana penzija. Paketi isto ste rekli da su bili u vrednosti od... To ne znam. Uglavnom su skupi. Zapiši 20.000 evra i... Da zaokružimo na 30 sve sa paketi. To bi bilo to, Miloje će ovo sve da unese u zapisnik, tako da ste vi slobodni. Ako saznamo nešto, bit će vam javljeno, tako da... Hvala vam onda. Vidim, doviđenja.